Ježić i izgubljena lopta. Priča o pomaganju i prijateljstvu. U mirnoj šumi ispunjenoj visokim drvećem i cvetnim livadama živeo je mali ježić po imenu Bodi. Bio je stidljiv i voleo je da sam istražuje šumu, skrivajući se među lišćem kad bi čuo neobične zvukove. U istoj šumi živeo je i veseli miš po imenu Miki. Jednog sunčanog dana, Miki se igrao sa svojom omiljenom crvenom loptom, bacajući je u vazduh i hvatajući je. To mu je bila najdraža igračka. Dok se igrao, Miki je bacio loptu previsoko i ona se otkotrljala u gusto žbunje i visoku travu. O, ne, povikao je Miki, moja omiljena lopta. Potrčao je da je pronađe, ali gusta vegetacija bila je previsoka za njega. Miki je tužno tražio svoju loptu. Gledao je ispod svakog lista, iza svakog panja, ali lopta je nestala. Seo je na zemlju i zaplakao. Šta ću sada? To mi je bila najdraža igračka, jadikovao je. Bodi je čuo Mikijevo jadikovanje i izašao iz svog skrovišta. Iako je bio stidljiv, osetio je da mora da pomogne. Zdravo, rekao je tiho. Čuo sam da si izgubio loptu. Možda mogu da ti pomognem da je pronađemo. Bodi i Miki su počeli da traže loptu zajedno. Bodi je mogao da se provuče kroz gusto žbunje gde Miki nije mogao, a Miki je mogao da se popne na kamenje i panjeve i da bolje osmotri okolinu. Bili su savršen tim, jedan mali i vitak, drugi zaobljen i otporan. Posle dugog traganja, Bodi je konačno pronašao Mikijevu crvenu loptu. Bila je zaglavljena ispod velikog korena u gustom žbunju. Evo je, povikao je Bodi, pronašao sam tvoju loptu. Miki je od radosti zaskakao. Miki je bio toliko zahvalan Bodiju što mu je pomogao da pronađe loptu. Hvala ti puno, Bodi, rekao je. Hoćeš li da se igramo zajedno? Možemo da bacamo loptu jedan drugom. Bodi se nasmejao i prihvatio ponudu. Ceo dan su se Bodi i Miki igrali sa loptom. Bacali su je jedan drugom, trčali za njom i smejali se. Bodi je otkrio da je igra sa prijateljem mnogo zabavnija nego igra sam. Miki je otkrio da je prijateljstvo najlepša stvar na svetu. Od tog dana, Bodi i Miki postali su najbolji prijatelji. Svakog dana su se igrali zajedno i istraživali šumu. Bodi je naučio da ne mora uvek da bude stidljiv, a Miki je naučio da je uvek bolje potražiti pomoć kada je potrebna. I tako je priča o ježiću i izgubljenoj lopti naučila sve da je prijateljstvo najveće blago. Bodi i Miki nastavili su da imaju mnogo avantura zajedno, uvek spremni da pomognu jedan drugom i drugim stanovnicima šume.